program koji smo pripremili za vas u okviru festivala. Zahvaljujemo se što smo pozvani da učestvujemo ovdje. Pozdravljam sve čelnike grada, pozdravljam sveštenstvo, ondašnje pozdravljam sve vas koji ste došli, koji volite rock'n'roll muziku. Moram da kažem da je Užice jedno plodno tlo što se tiče umetnosti, što se tiče pevača. Ja kao profesor univerziteta u Kragujevcu moram da skrenem pažnju da iz Užica u mojej klasi studiralo je nekoliko Užičana i neki još uvek studiraju. To je Anđela Nikolić koja je iz Moskve donela prvu nagradu, to je vrlo značajna nagrada. Tu je Nina Lazandić koja je pored mene takođe Užičanka koja je donela prvu i specijalnu i laureatsku nagradu iz Bugarske. Tu je Tamara Milovanović koja je sa Kipra donela prvu nagradu. Katarina Tasić koja je kod koleginice u klasi takođe jedna perspektivna mlada koleginica. Tu su naše kolege iz muzičke škole iz čijih smo klasa upravo preuzeli tu mladu decu da nastavimo da radimo sa njima. I pored ovih nagrada što sam nabrojao, da znate da su Užičani doneli više od 40 nagrada iz celog sveta. Solidno. Pozdravljam vas u ime Akademskog vokalno-instrumentalnog ansambla Arhangeli, tu je deo našeg hora, tu su naši solisti. U stalnoj saradnji sa velikim narodnim orkestrom gospodina Nenada Milanovića Pegija koji svira harmoniku večeras. A gospodu iza mene, mislim da nema potrebe posebno da predstavljam, to su naši prijatelji koji nam uvek, ono što kažu, srdačno se pridruže da napravimo nešto lepo i nešto kvalitetno i svi zajedno uživamo u ovome što ćemo večeras i vama da podarimo. Još jednom, hvala vam puno. Krenut ćemo naravno, pošto ovde se najviše pominje rakija i šljiva, u tu čast prve dve pesme da otpevamo upravo tako. Draga, draga.
velikoj zapadni. Oh,
Samo tebe
Please, young man.
Thank you.
Bebe, rodi, da joj
Играю
Kada moci prođu
Ajde, slušaj, slušaj. Hey, ha!
Ra
Oh,
Hey, ha!
ljubi, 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 arši duka, arši roka, ljubi, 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 ja se prosim, mladu momu, ljubi, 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 i privedom svome domu, ljubi, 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 ljubi. Ljubim zlato moje, tvoje usne mene.
tolke godine Voja i ja sređujemo i on ne da nikad da opevam ni jednu pesmu. I da vam kažem da je upravo. Znači da se zahvalim pre svega divoj publici, svaka čast, večera ste izuzetni, i mojim kolegama iz orkestra Nikola, evo, moj drug Boža, i moji prijatelji, pevači, divni, uvek, uvek divni i predivni. Svaka čast. Jel možemo mi da idemo kući? Evo, ja ću da zamolim naš orkestar, pošto je najlepše da se srpska muzika, srpski koncerti, koncerti u Srbiji završi jednim lepim kolom. Vidite ste divni, hvala vam najlepše na pozivu, zahvaljujem se svima koji su imali poverenje u nas, zahvaljujem se vama koji ste bili sjajna, divna publika, evo verujte mi, znači, ispoštovali smo vreme od sat i po vremena, što kažu 20 pesama ste čuli večeras, nadam se da bi bilo lepo kao i nama sa vama. Sve najbolje.